Bok ekipa, evo nas u još jednoj epizodi CH Garage. Danas smo kod Branimira. Branimir je, inače za sve koji ne znaju, ima, da tako nazovem, firmu. Machine Shop. Elmet, je? Tak je, da, Elmet Performance na Instagramu i Faceu, da. Stavit ću vam inače dolje linkove od Facea i Instagrama, a sad ti, Branimir, reci nama neke više o tome kaj ti radiš i čim se baviš. Znači, mi smo specijalizirani za te rotacijne dijelove u motoru, radilice, zamašnjaci, remenice, olakšavanje balansiranja i izrada novih tih remenica, radilica, zamašnjaka i takve stvari. Ok, znači ovo je naša radilica, to je za M40, druga radilica koju smo nabavili. Kaj smo napravili na njoj? Znači, nju smo olakšali na taj takozvani knife edging, potokarili te utege, ona je lakša nekakvih 1,1 kg i balansirana, znači ono fine balancing na nekakvih 0,1-2 grama. Dobro, i koji su sami benefiti toga balansiranja i olakšavanja? Znači, samo olakšavanje, poanta je da se motor lakše zavrti, lakše dođe u okretaje, nekakve, pogotovo ako idu nekakve sportske, bregaste, da je što bitnije, što brže doći u taj nekakvi visok okretaj gdje motor ima nekakvu maksimalnu snagu, a samo balansiranje je u biti poanta da se sva ta energija koja je, motor je proizveo na pamet, pričam 100 konja, ako nije balansirao na gubitke od temperature, trenja, tu se sve to rasipava i onda samim balansiranjem ti gubici se smanjuju i dobiva se ta snaga na kotačima gdje je najbitnije. Dobro. To je nekakva poanta. Osim radilice, radili smo sad i zamašnjak smo vagnuli, izbalansirali. Zamašnjak je bio koliko, 7 kg, tako nešto? 6-9 kg, tako je, 6-9 kg. I isto smo ga balansirali u 0,1 gram, s tim da smo stavili poslije gore korpu. Isto smo opet vagnuli, to se u biti radi posebno, jel? Da, u biti za te nekakve kad se radi performance, onda se zamašnjak se izbalansira sam za sebe. Nakon toga se montira korpa i onda se korekcija radi na samoj korpi da je izbalansirana jedna stvar i označi se da se jednako tako i montira kasnije na auto. Da, upravo tako, sad je oba dvoje u 0,1 gram. Osim toga, Branimir radi i remenice, trigger wheelove, oni su isto lakši nego serijski, jel da? Da. Recimo od Alfe, ove Alfa GTA, i tu ti je tvornička, ja mislim da je nekakvih 2,8-2,9 kg, ovo je ispod kila, znači 980 grama. I u principu sve te remenice budu nekakvih 3 puta lakše ako se radi aluminijska, čak i budu i nekad više, zavisi kakva je izvedba. Jer dosta ona imao onaj damper pulicu, pa imao tu gumu unutra koja onda sve to čini dosta masivnije i za nekak okretaj to je više štete ne koristi. Da, u biti mi smo stavili naš trigger wheel kod njega, on bude nam napravio isto novi, to ćemo isto snimiti kad bude gotovo. Mi sad idemo konačno rastavljati moj motor, idemo u našu garažu i trebalo bi početi sastavljati motor. Primice posla, a? Tako je. Hvala Branimiru još jednom, mislim da ćemo još surađivati. Vidim da Matija već ima neke planove. Bolje ne, jer vidim da tu To običaj ekipa kad dođe bolje da nisam znao. To ti je to. To je to. Sve što misliš da nije moguće, ipak može je moguće. Da, je moguće, naravno da je moguće. To je to. To je to, vidimo se, ajde bok. Pozdrav, bok. Evo ekipa, došli smo, dopavali smo radilicu, sad je konačno vrijeme da ovu kramu rastepemo. Jučer se je pokazalo da zna još okrenuti kotače. Da lupa, da puca. Znači još nije umrlo, ali svejedno bilo bi vrijeme da složimo to konačno. Znači sad imamo sve više manje. Prvo budemo zvadili motor van, počistili motorni prostor i sve to. I onda krećemo sastavljati novi blok, a to bude vjerojatno u sljedećoj epizodi.
Niš, pustit ću vam timelapse, a mi idemo po malem delati. Ajde, bok. Viđamo. Evo ekipa, sve oko motora smo više manje poskidali. Znači, ispušna je dole, turbo je dole, usisna je dole, sve žice su odpojene, ako sam dobro vidjel. Killer smo skinuli, sad još, upravo smo skinuli zupčasti. Da, ostala je glava sa bobinama gore. Da, sad ćemo prvo poklopec glave, skinuli s bobinama proć. Da. Idemo otpuštati glavu i onda glava ide dole. Glava dole i onda idemo gledati surprise, di je taj misteriousni blow by. Onda bude dijagnoza. Idemo okolo dobaciti, da li je jedan klip u pitanju ili više njih? Febo, koliko? Ja mislim da je na 5. klipu problem. Na 5. Da. Da. Okay. Dobro, niš, idemo dalje delati. Ajde. Kaj bubu? She can squid. Popišo se. To se vas snimalo. Ovo nisu bili novci, Febo, ili? Pa smatra. Dobro? Kaj je ovo? Tu snimaj. Pa ovo izgleda sve ko novo, kako ćeš. To se ide, nešto drugo. Nema ništa, sve je okej. To se malo sam prepolira, dobro. Ima vode, ima ulja, ima svega. To je dok še napiš 4 cilindra. Čuješ? Rupica, to je to. Nažalost, zabrao sam uključiti timelapse kad smo vadili motor van. Motor je vani, karter je dole. Sad idemo klipnicu zvajati vani klipove da vidimo u biti gdje je bil problem. Gdje je Mile? Mile, daj Mileta. Direktno vidi. Evo ko je to cilindar? Drugi. Čekaj, neka sam zajevo. Ništa ne znam, to je to. Oba, raz. Ovo sljedeći zmadačan. Ne, drugi. Nikon. To mu skatali. Da. Čekaj. Problem je ovaj koji ide gore. Ma možeš zabrati samo s njih gore. Da krene, radili su? 22. Ovo je to da budemo radili četvrtak. Treba. Ovo je to ima kompresija. Pazi kad ne vužge. Treba paziti baš na te dijelove, jer su delikatne dijelove. Idemo krenuti na to? Čekaj, još jedan ne mogu pogledati. Nisi. Pej, 4 su samo. Samo 4 imaš, pardon, Febo. Gledamo sam, dobro, samo 4 cilindra. Dobro? Tako. Stop. Sad ga zvali van. Dragaj, čekaj, ne vrem ga baš vaditi van, jer imamo tu goste. Čekaj, moramo ovako na bok. To je broj 3.
Idemo prvo po redu. Cilindar 4. Čekaj, trebam neku polugu. Sve kako krpa. Ajde Femo, moriš ti to, stisni ga van. Ne ide. Ajde, Evo ga, malo i vani. Kako taj izgleda? Treba malo bliže. To izgleda će da sasvim ok. Sasvim ok, zna ima par skor markova sa strane, Ali to nije ni strašno. ali nije ništa strašnije, da. Idemo dalje. U biti, da još more 100.000, tako će biti. Da. Ajde, može ovaj. Oba, vidimo. Cilindar namer 3. Tu, Kao ovo? ne znam, to su ove asimetrične karike. Ne, to je dvodjelna karika. Ne, to je bila trodjelna. Nisam broj koliko Bila je trodjelna. Znači tu je karika Heslefte Group. I imamo dosta Da ga malo obriši. isto slepa. Evo vidite tu lepo kako se vidi odliki. Da. Scratch markovi. Evo je to. Dobro. Evo te Febo, tu si da truda fakat, evo te ovo. Malo je zabustao. Malo je zabustao. Čekaj, malo di je ovo. Ovoga smo zgubili, jebote. Ko, jedan se ide. Pa, ali imamo, evo mi tu i lom klipa, evo. Ma ne. Imamo mi tu i lom klipa, evo, da. Nemoguće. Da, vidi se lom klipa. Da, ipak je cilindar 3 bio taj koji je radio probleme, evo. Da. I tu smo imali, ako se ne varam, na svim ostalim je bila kompresija 10, na tom je bila Yes. Ovo isto dobro izgleda. Da vidimo. Da, to nema nekakve velike štete, malo ima ovoga markova tu, ali to nije ništa strašno. Tako je bilo kada je bil unutra, ne? Sad je zadnji. Febo, jebote. Ne ga malo digni. Ajde. Neke zapuni. Kompresija. Di si Febo, jebote? Evo, sad, To? to je to. Dobro. Da vidimo, i prvi cilindar. Isto ima malo markova. Ovo izgleda dobro. Nije to ništa strašno, znači samo trojka je bilo problem. Trojka. Dakle, To je to kad je bil problem. to je to kad je bio problem, vidi se na cilindru 3 je pukli klip i karika i sve skupa i... Znači kad idemo sljedeće delati, idemo čistiti engine bay, izvaditi ga tribu, pripremiti sve za novi motor i idemo slagati novi motor. To je bilo to od nas za sad, vidimo se. Ajde bok. Ajde bok.